Strašni trenuci. Posle žestoke rasprave Mine Vrbaški Filipa Cara, okroš je eskalirao. Mine je nasrnula na cara, a on je nju pljunuo. Tada je uletelo obezbeđenje koje ih je razdvajalo dok su se uvrede samo nizale. Inače, car je cele noći jurio za Minom i vređao, a posle ovog sukobljavanja Vrbaški pokušavala da zaspi. Međutim, Filip je nastavio s uvredama, pa se Mini u jednom trenutku slošilo, posle čega je pala u nesvest. Na sreću, ubrzo je došla sebi kada su i ostali zadrugari pritikli u pomoći.